Književni klub Blagoje Strebić iz Vašice i Udruženje likovnih umetnika i stvaralaca iz opštine Šid organizovali su program pod nazivom Veče poezije i slikarstva. Program je održan u prostorijama Kulturno-prosvetnog društva Đura Kiš u Šidu, a predstavljen je rad stvaralaca koji neguju lepu pisanu reč, slike i fotografije. Suština druženja programa je jedan pokušaj nastavka uspešne saradnje, dugogodišnje saradnje između Udruženja likovnih umetnika i stvaralaca opštine Šid i književnog kluba Blagoja Strebić. Pošto likovni umetnici imaju kist i imaju boje, pisci imaju olovku, imaju lepe reči i pokušali smo, nadam se da smo i uspeli večeras, da to dvoje spojimo i da u jednoj opuštenoj atmosferi da se družimo zajedno. Jedan od stvaralaca je i Dragana Simić, pesnikinja iz Sota, koja o ovakvim programima kaže sledeće. Izgleda mi je sjajno, čula sam za slikare koji su postali pesnici i pesnike koji su postali slikari kasnije, jedno umetnost vuče drugog. Drago mi je da sam bila u Šidu, drago mi je da sam slušala i poeziju i gledala ove fantastične slike, zaista sam uživala. U okviru programa po prvi put se sa stihovima predstavila i Zora Vladić, koja je prošle godine imala samostalnu izložbu u organizaciji Udruženja likovnih umetnika i stvaralaca iz opštine Šid. Ovo večeras je jedno lepo druženje kombinovano pesničko, slikarsko, tako da mi je, ja sam prvi put sad u stvari čitala moju pesmu ovako u javnosti. Do sad je bilo samo jednom na mojoj samostalnoj izložbi, na prvoj samostalnoj izložbi. A ovo je meni nešto bilo posebno drago. Tako da sam veoma zadovoljna. Program večeri završen je najavom da će radovi autora koji su se predstavili biti objavljeni u izdanju koje priprema književni klub Blagoje Strebić iz Vašice.